obsesia. Ovo nije san, jer iz sna možeš da se probudiš. Ovo je moj život, moj grad i moja škola. Grad sivih visokih zgrada, pustih hodnika, loših grafita i olinjalih uličnih pasa. Grad gde svi iščekuju kada će se dogoditi nekakav skandal. Novinari znaju da ljudi vole nesreću, pa se samo o tome piše. A sa druge strane, svi su fini, moralni i bezgrešni. Poštuju svaki post i krste se kada prođu pored crkve. Bar tako deluje na prvi pogled. Ali ja znam, svako ima tajnu. Problem nastaje kada tajna procuri, a to se desilo upravo meni. Imaš fanove, a? E, ajde daj mi taj komad i na seri. Doj ti pare. Mislila sam da mi izbaciš malo, ali ajde daću. Smanji malo to. Ipak treba da napišeš nešto na toj novinarskoj. E, Vaske, nemoj ti ništa da brineš, znaš. Kasniš na čas. Pa, kasniš i ti. Ja danas ne idem. Moram da se cimam nešto. Imam šemu za lažna opravdanja. Ako treba. Treba će nekad. Aj, vidimo se. Vasilije Radulović. U slobodno vreme vozi skate kad ne juri za klinkama. Jedina osoba sa kojom pričam jer ima šemu za sve živo. Ali je budala. U težoj kategoriji. Nekako ne mogu da ga provalim da li postoji još nešto iza tog mutnog pogleda. Osećam da postoji. Mada, to je možda samo moja nada da postoji još neko ko iole razmišlja u ovoj školi. Šta? Koji kurac? Sorry, brate. Šta radiš ovde? Što? Ovo je WC. Ovo je ženski WC. Dobro, izvini ako sam te uplašio. Šta tražiš ovde? Iskreno, ne znam ni sam. Slušaj, ako si ti jedan od ovih debilčina što vrebaju ženska dupeta, da znaš da ću upravo da počinim zločin. Ubićeš me. Samo se ti smej. A šta ako ja nisam taj? Dokaži. A kako da dokažem? Daj dovoljno dobar razlog zašto jebeno blejiš sam u ženskom WC-u. A zašto bih ja išta tebi dokazivao? Jer ću te u suprotnom prijaviti direktoru. Vidi, pod broj 1 direktor neće reagovati, a pod broj 2... Svi ste ista pod broj 2 iz torbe ti smrdi na skank. Na kilometar. A kako bi bilo da ja tebe prijavim? Hm? Molim? To ti nije dobro za mozak, gospođice, novinarska sekcija. Ajde, mrši ti! Gledaj svoje posla! Šta koji kurac Lazar Marković radi ovde? U ženskom WC-u. Bled, mračan i verovatno psihopata. Danas smo zvanično imali prvu razmenu reči od prve godine. A pogodite, zapravo idemo zajedno u razred. Mislim, sad mi je drago što je to tako. Inače, svi o njemu pričaju kako je u sekti, a neki ga čak sprdaju i da je vampir. Ribo, reci mi da se ne muvaš sa ovim tipom. Ma ne. Znaš šta, ti povučeni su najopasniji. Ma, ne muvam se s njim. A realno da se ne lažemo.
Znaš šta sam ja doživjela kad sam bila na reviju u Berlinu prošle godine? Izašli uveče i sad ja, pošto sva sreća, znam ljude u Berlinu i ne možeš da uđeš u najjače klubove ako ne znaš ljude. E tu poznam nekog dečka na fazon ovog tvog. Ono, pravi lik iz Berlina, mračan, istaknute jakotice, crni kožni detalj. Moram da palim. Kasnim kod ovog nadrkanog lika iz sociologije. O, pakao. Ajde, nego pozdravi mi Anči ako dođe. A ona dolazi danas? Pa ne znam, bar se meni nije javila. Tripujem se da je nešto ljut. Dobro, ajde, vidimo se, žurim baš. Ćao. Klara Jovanović. Prva riba naše gimnazije. Mislim, manekenka je i plus zvezda društvenih mreža. Duge noge i minimalistički stil odevanja. Znači, detalja bez. Ravne nogavice, neki kvalitetan kožni kajš i bele košulje. Govorim o stilu odevanja jer ne znam baš ništa više o njoj. I da, naravno, proputovala je pola sveta sa tim revijama. I ne znam samo zašto uopšte baš ide i dalje u ovu školu. Možda ima neki sudbinski zadatak. Ma, čisto sumnjam. Tu ja sedim, Luna. Opa, ko se to setio da dođe u školu? Aj, mala, poveri stvari. Izvini, zaboravila sam da postojiš. Mene si zaboravila. Mene niko nikad ne zaboravlja. Mislim da ti je pao kod neokola. Idi dole proveri, nemoj posle da te grdi tata. Molim? A jebi se, Luna. Matej Parović, fudbaler. Verovatno ne bi bio niko i ništa da ga njegovi nisu naterali. Ko zna šta njega zapravo zanima? Moguće sve osim fudbala. Ali, ne postaješ ono što želiš, nego ono kako te okolina oblikuje, da? Čak i kad si bogat. Najveći problem ove hodajuće arogancije je to što je zapravo sladak. Ponekad ga zamišljam. Svetle ledene oči i crna gusta kosa. Ali ti se snovi brzo rasprše, jer osjećam da je iznutra prazan. Marioneta gospodina i gospođe Parović. A što? Jel smem ja da sedim pored tebe ili je to mesto rezervisano? Rezervisano je. Za koga, jel smem da znam? Za... Matej! Gde si, mila? A šta, kao ona sedi ovde, a? Ne. Opa, pa čemu takva nadrkanost? Lepo sam pitala. Još jedna predstavnica nafuranih viteških redova. Mila Joksimović. Toliko slatka da mi se povremeno povraća. Za druge nisam, ali za nju 99% sigurna da nema 2 grama mozga. Često menja stil koji fura. Trenutno izgleda bukvalno, ali bukvalno kao one Mean Girls ribe. Znači, ispeglana šatirana kosa, savršeno izvučen eyeliner i blagi botoks, malo na jagodicama, malo usnama. A garderoba bez jebene greške. Kao da ide na crveni tepih, a ne u raspad školu. Jel me nije upisala? Ne, nije došla profesorka, kao što vidiš. Uf, čekaj, a ja sam pitala tebe ili sam možda pitala... Ma, desi, bre, mila, ajde, sedi. Nekako su svi ljudi ovde na pola. Ili se jednostavno plaše da prikažu svoju drugu polovinu. Od straha, od nesavršenstva, od osude. Od toga da više neće imati sa kim da odu na pljugu. Devojke je blam da se druže sa mnom jer će svi misliti da su i one kurve. A muškarci? Pa oni žele samo jednu stvar sa devojkom o kojoj cela škola priča da je popušila nekome u slačionici. Eto, to se dešava kad tajna procuri. Ljudi, ništa od časa danas, slobodni smo. Nestala. Ma kako da ne? Verovatno je zabola na nekom afteru, a njeni roditelji su odmah digli bunu. Slatka mala Ana. Brižna, lepa, pomalo detinjasta. A šta ako je stvarno nestala? Mada, nema šanse. Ona generalno ne dolazi u školu, rešava lažna opravdanja jer su roditelji strogi, pa ne sme njih da pita. Gde je Ana? Pojo je mrak, je. Ima da te sačeka i ubije ispred kuće. Baš si degenerik. Ma nisam znao, bre. Ma nemoj mi to kako, bre, nisi znao, pa svi znaju. Lunin Čale bio dobar spektor, jedan od retkih koji nisu bili korumpirani. Mislim, mrzim ja spektore, ali on nije bio lik koji će dođe da ti nalupa šamare ispred tržnog. Radio krvne delikte, dobio slučaj ubistva i... Ne seri.
Šta je dalje bilo? Ti stvarno ne znaš. A ne, nego volim da slušam boju tvog glasa. Dobro, dobro. Pričaj, čoveče. I njen ćale otkrije ko je ubica. I dan pred hapšenje izašao ispred kuće i ustrelili ga na mestu mrtav. A ujebote. A Luna koliko imala godina? 6, brate. Bar nije ništa videla kad se to desilo. Već dugo sam u novinarskoj sekciji i do sada sam napisala gomilu priča. Ideja mi je bila da me prime da pišem za prave, ozbiljne novine. Da zaradim neku kintu. Ali ne žele me jer misle da sam klinka. Ove godine tragam za pričom koja će me ubaciti u njihove stalne dopisnike. I ovo je ta kao novinarska? Jeste. I? Nije. Kako nije? Pa šta ćeš ti ovde? Mislila sam da ovde bleje samo pametnice. Jao, ja sam glupa, ali tako? Pa pazi, tako i za tebe pričaju, to treba da ti bude jasno. A priča je za Klaru, Saru, ko zna koju još. Jer su dobre ribe. Mislim, neko očigledno nekad zapisao da dobra riba mora da je glupa i taj zakon se sad slijedi kao svetinja. Jel se slažeš sa mnom? Da, nego ko je tebi rekao da si ti dobra riba? Ali mora neko da mi kaže. Pa prešminkana si, oblačiš se droljasto. Stvarno, ne znam, jel ti misliš da to muškarci vole? Pa nije mene briga šta muškarci vole. Ajde, šta se odmah drkaš, sprdam se malo. I? Imaš neki dobar razlog šta ćeš na novinarskoj? Pa da ti nije palo na pamet da hoću da pišem, Pa da probam malo, šta? Ti. Stani, brezer, nije bilo lepe ribe, nisu glupe, a sad tu praviš facu. Ćeš mi pokazati, jel tako? Profesorka, jel ona da mi pokaže? Mene to lezi u obzir, to man zvala profesorka. Ej, izvini, kontam da si osetljiva, ali ja volim malo ovako da se sprdem. Ajde, pokaži mi što treba da se radi, please, jel hoćeš? Dobro, ali pod jednim uslovom samo. Moraš malo da mi pomogneš. Oko čega da ti pomognem? Zanima me Ana. O, kakva slučajnost i mene zanima Ana. I šta ćemo sad? Dobro, sad ozbiljno. Pazi, ne verujem glasinama, stvarno mislim da su to gluposti. Pa koje su šanse da bi devojka... Pazi, to i meni prolazi kroz glavu, da je zabola na nekom afteru, tako nešto. Ali ne znam, nije mi realno jer je nema već skoro nedelju dana. Dobro, ja znam da ti ne izlaziš baš toliko, ali postoje takve žurke, realno je. Ne znam kako to da ti objasnim, ali ja osjećam iznutra da tu nešto nije u redu. Eto, baš sam danas srela onu njenu drugaricu, Klaru. Izvučala mi je zabrinut. Klaru, onu manekinkicu? Da, nju. Ej, ako se devojka nije javila najboljoj drugarici, onda stvarno ne znam. Dobro, tu se slažem, jebi ga. Eto, šta ćemo sad? Jesi istraživala nešto dublje? A nisam još. Mislim, koliko sam stigla, eto. Ali neverovatno mi je koliko se glasina brzo širi, pa svi u školi već bruju. Znam. Pa ljudi su gladni takvi stvari. Jel mogu da ti kažem nešto? Reci. Imam neki osjećaj u vezi ovoga još od jutros, kao da će se desiti nešto zanimljivo i opasno. I evo sad... Šta? Ništa. Ti je znaš, družile smo se. E sad, družile smo se. Površno smo se ovako znale, sedele na kafi 1, 2, 3 puta, mislim. Cool devojka, ono, uvek nosi kratke suknje da istakne duge noge, ima neki onako zarazan osmeh, znaš, svi se smeju kad čuju nju kako se smeje, mada. Umeju ljudi da dignu graju ni oko čega, ali mogu da se kladim da će se Ana pojaviti, ne brini. Dobro, šta ćeš onda ovde? Pa kako šta ću ovde? Pa mislim, ako ne sumnjaš. Ja ti kažem da sumnjam, samo dajem realne odgovore. Dobro, Luna, ti meni moraš da veruješ ako želiš da sarađujemo. Čekaj, nisam još sigurna da li želim. E, aj kako hoćeš. Ajde svrati večeras na žurku pa sama proceni situaciju i onda, eto, odluči da li želiš ili ne želiš da sarađujemo. Ajde, razmislit ću. Ona poznaje dosta ljudi. Ovo poznanstvo može da mi bude od koristi. Opa, bit će zabavno večeras. Ajde, pusti me da uđem. Moraš prvo da kažeš šifru za ulaz. Gde je Mila? O, sad ste drugarice. Aj, samo me pusti unutra, šta ti je? Očekivao sam neku drugu ribu, ali nema veze, uđi. Koga si očekivao? Šta te briga, koga sam očekivao, neku bolju pičku, eto. Jel tu i Ana? Ana, šta ti znaš o njoj? Pitam, jel tu na žurci? Ja celo večer čekam odgovor na to pitanje. Nije ti se javljala, znači. Šta ona meni ima da se javlja? Ajmo!
srebrno svetlo mesečine kroz prozor. Šljokice, magla od dima. Masa koja se kreće. Delovi ljudi u polumraku. Mešavina parfema i znoja. Svi su pijani i verovatno drogirani. Igraju u nedogled. Čekaj. Jel ono Ana? Ana! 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 E, pa što si nisi javila da si stigla? Jel ovde? Da! Ma ništa! Istripovala sam se. Ajde, ajde, upadaj, šta piješ? Može pivo. Jesi li nešto saznala? Opusti se sad, pričat ćemo, neću da neko čuje. Ajde, dođi ovamo! Znaš koga sam danas navatala u WC-u? Na Riba Luna. Stvarno je istina da je pola škole prošla kroz nju. Sa kim? Sa onim sektašem, ne znam ni kako se zove. Au, brate, strašno. Nisam jasna, Ribe, danas, majke mi. Kako možeš sa svima da budeš, jebote? Ko zna koja boleština ona ima? E, sad ću čuti! Da čujemo još. Stvarno, Ribe su prsle. Ova Ana, ne znam koja je kurac, zašto mi se ne javlja. A ne bi me čudilo da je nešto izljubomorisala. Čim je neko malo bolje ovo, ono, odmah imaju problem. Jednom mi je neko rekao da je Ana, pazi sad ovo, rekla za mene da samo pričam o sebi, da imam kompleks više vrijednosti. Htjela sam da je polomim tad. O, Luna, otkud ti ovdje? Opa, čao, Klara. Jao, kakva ti je torbica? Hvala. Gde si uzela? Uzeo mi Čale, mislim da je u Italiji. Ćale, pa lepo, lepo. Ja moram da smaram kad hoću nešto, bude u fazonu da moram da se pocimam, jel? Bože, gluposti. Pa ja bih sve dala svom detetu, mislim, sebi bih sve dala. Ajde, Luna. E! E! Ti si sve vreme bio tu! A? Kako to misliš? Pa, pitam, lepo. Hoćete ja učite? Da. Tako. Strasno, Čale ti bio spektor, a ti se drogiraš. E, ne uzimaj mi Čaleta u usta. Dobro, polako, nisam tako mislio. Izvini, Vaske, ne znam šta mi je večerat. Ovo nije čisti koks. A gde znam? Mislim, on, meni je do jaja sad. Ovo je neki, naš, Pa, Vaske valja med. Verovatno nešto on tu meša, otko znam. Da, sad znam šta. Opusti se. Znači, sve će biti okej. Okay. Važi? Važi, važi. I, ajde igramo, bre. Ajde. Luna, otkud ti? Sad stvarno. Stvorila sam se. Ne, ozbiljno te pitam. Ozbiljno ti kažem. Možda si me samo istripovao. Ja se ne drogiram. Misliš, ne drogiraš sa stranjima od kojih možeš da istripuješ stvari? Tako nekako. Ajde, dođi malo da plešemo, šta? Matej. Ajde, dođi nešto te pitam. Pa pitaj me. Pa ne, moraš da dođeš. Jao, što si dosadna, bre. Došla nam je novinarka. Ti si je zvala? Pa naravno da sam je zvala, što nek vidi malo svet. Jao, pogledaj, molim te. Rastopila se. Posle treba da piskara nešto. E, ti ćeš biti kriva ako sutra izađem na naslovnoj strani. E, izaći ćemo zajedno. Što nećeš sa mnom da izađeš na naslovnoj strani, a? Gledaj, je majke ti. Ma neće ovo ničem ja se seća. Ljudi! Ljudi, hoćemo da igramo! Ma naravno, ljubavi, dođi!